počinje 30. julsko beogradsko prelistavanje. U njemu dvoje vrsnih poznavalaca Beograda i pre svega beogradskih tajni otkrivaju ih kad god ih pitate da nešto novo kaže. Naša Smiljana Popova, gosta, dovodi arheologa iz Centra za urbani razvoj Beograda, Radeta Milića. Hvala Smiljana na izboru i oboma hvala što ste ovde. Hvala i tebi. Hvala vama na gostoprimstvu. Da. Vrata otvorena uvek za lepe beogradske priče. Naša Smiljana ušla ne baš u čitanke, ali jeste u osnovne škole sa tim lepim beogradskim pričama koje od različitih čine početnike kada je o ljubavi prema Beogradu reč. Koliko volimo Beograd iz ovoga što štampa piše? Smiljanina emisija je edukativna emisija, ona nije samo zabavna i zato njena vrednost, i to je prepoznao i gradski sekretarijat za obrazovanje i ubacio emisiju Smiljanin u redovni školski program. I mi smo išli smo u Grocku. Zajedno pa smo, da. Išli ljudima emisiju da ljudi vide šta imaju od nasleđa mali ljudi, odnosno, i da se od malena uče da prepoznaju i da cene i da vrednuju kulturnu baštinu. Ima li nade za one koji nisu od malih nogu zavolili Beograd? Pa nema. Ako pitate arheologe, ceo Beograd je jedno veliko arheološko nalazište. Mi na teritoriji celog Beograda imamo nekoliko hiljada godina ljudske civilizacije. I svi ti tragovi se danas nalaze ispod Beograda. Tako da, jako je važno da ljudi obrate pažnju ili kada kopaju ili bilo što rade u zemlji, da se tu nalaze ostaci prethodnih civilizacija. Ako mi to uništimo, mi kao da gumicom brišemo našu prošlost, našu istoriju i ostalo. Evo, sa Smiljanom smo baš radili nekoliko emisija vezanih za arheologiju. Pa nije vinčarska kultura samo u Vinči. Imamo nekoliko desetina arheoloških lokaliteta vinčanskih u Beogradu. Imamo je na Banjici, imamo u Žarkovu, pa imamo i u samom centru Beograda, u Beogradskoj tvrđavi, ostatke vinčanske kulture. Jako je važno da ljudi obrate pažnju, jer mi recimo iskopamo jedan metar, mi uništimo hiljadu godina kulture i civilizacije. Zato je važno da ljudi obrate pažnju, da ako nalete na neku čudnu situaciju, odmah pozovu Gradski zavod za zaštitu spomenika, da se ne kopa dalje, nego da arheolozi dođu, istraže, ispričaju istoriju i prošlost Beograda. Borci za sećanje. Neka bude i tako. A naravno, odlično naziv na jednu novu kampanju koju ćemo raditi, Borci za sećanje. Sjajno, Jovana. Autorska prava. Meni, ako bude onog čega nema. Ako zaradimo nešto, imat ćeš posebno. To govoreno. Je li se nešto zaradilo od toga što smo našli lokalitet na kome je živjela boginja koja drži ključeve Hada? Pa nije još ništa. Mi to ne radimo tu i ko zarađujemo i na nekim drugim stvarima. Možemo sam narečeno me to. Ali nadam se da će ceo Beograd zaraditi, zato što je to još jedna od turističkih tačaka. I zašto ja pričam sve ovo? Pa zato što to ima i neku drugu vrednost, pored toga što mi upoznajemo našu prošlost, prošlost grada u kome živimo, takođe i naravno to je turistička tačka, turistička atrakcija, da ljudi, gosti kad dođu u Beograd, čuju našu istoriju. To je to što njih interesuje. Da probaju našu lokalnu hranu, da čuju našu lokalnu muziku, da naravno saznaju našu lokalnu istoriju. I to je jako važno za grad Beograd. E, ono što je jako važno, nalazimo i u novinama dosta arheologije i Beograda. Zašto sam te zvala, Rade, između ostalog, jeste i izložba koju otvarate sutra, baš da pozovemo sve Beograđane, ne samo Zemunca, šta se krije ispod Zemuna sutra u Ligardoš. Pod Zemun, da, sjaja naziv. Jeste. Pa sutra u 8 sati u Kuli Gardoš, to je milenijonska kula, u to divni ljudi Čubrilo drže i sva sreća da je upravo ta milenijonska kula došla u njihove ruke. Imamo u 8 sati, znači sutra utorak,
otvaranje izložbe gde ćemo prikazati podzemlje Zemuna. Koji su to sve slojevi da u Zemunu? U Zemunu postoji, što se tiče podzemlja... Imamo prvi, znači Zemun. A šta ide ispod toga? Da. I ispod Zemuna je još nekoliko Zemuna, pošto imamo na spisku neko, pa stotine objekata koji postoje svuda ispod Zemuna, postoje ispod Kalvarije dugački tuneli koji vode na različite strane. Mi smo to sve istražili, fotografisali, dokumentovali i to ćemo predstaviti ljudima pre svega iz Zemuna koji vole sobstveno podzemlje i poznaju dosta stvari. Tu postoje dosta urbanih legendi vezanih za podzemlje Zemuna. Naprimer? Pa, na primjer, da postoje različiti tuneli koji vode do Beograda, koji vode do Petrovaradina. Sve smo to mi na neki način istražili, ali te legende su nam ukazale na neke druge tunele koje tu postoje, koje su dosta, dosta kraći, ali su i tekako zanimljivi, interesantni. Vidjet ćete fotografije Slobodana Stanišića i Vladimira Martinovića, čut ćete priču od Miodraga Simovića, upoznat ćete i reditelja Nedeljka Kolačića, koji isto tako pričaju i objašnjavat će ljudima koji dođu na izložbu i istoriju Zemuna i istoriju toga. Ljudi će moći da vide kako izgleda ispod pločnika kojim svakodnevno prolaze. A ujedno ćemo da razvijemo i neke mitove koje postoje, ćemo po prvi put da prikažemo javnosti neke planove tih prostora, pa će moći da vide kako to izgleda kad se napravi ta jedna šema, plan ili ostalo tih podzemnih objekata i mogu da vide da je to dosta kraće nego u njihovim legendama, ali da prosto to ne znači da to ne vredi. To su uglavnom objekti koji su iskopali Austrijanci u 18. 19. pa čak i početkom 20. veka. Imamo nešto što je vojska Kraljevine Jugoslavije u Tošinom bunaru iskopala te neke vojne baze. To smo sve zajedno snimali, da. Tako da će ljudi videti kako to u suštini izgleda na fotografijama dvojice umetnika. Zato što u principu Beograđani i Zemunci nemaju priliku da videte. Pa nemaju, to je naravno zapušteno, ali predstavlja isto tako jednu zlatnu koku Beograda iz koje bi ljudi mogli da recimo prolaze kroz te podzemne prolaze i da naplatite ulaznicu za to i od toga održavate i zapošljavate ljude. Napravili ste paklen plan. Ja navijam da... Kako si rekla, borci? Borci za sećanje. Sjajno. Borci i borkinja, odnosno borkinja Smiljana Popov i borac Rade Milić bili su gosti ovog prilistavanja. Biće izveštaja o tome šta će sutra u Torunumu, odnosno Zemunu, biti kada je reč o Baši ruku delo. I pratite Studio B, tu su priče Smiljane Popov. Ona nas ponovno i ponovno podsjeća na to zbog čega treba da volimo Beograd. Hvala oboma. Hvala i tebi.